Želim da moje porodice i prijateljima čestitimo u našu pravoslavnu novu godinu. Da im poželim sve najbolje. Pa ja sam sreća zbog iskustva, ali mi malo nedostaju moje lemonade. Šta sam htjela da kažem? Razgleda se ovdje ko je glup, ko je ispod glup, ko nije. Prva stvar da se razumemo, svako ko se pravi glup, sve je samo da. To je pod broj jedan. Pod broj dva. Sad će da zvuči malo kao Helena Bogović. Filozofi rekli da svaki čovjek koji je zaljubljen ispada glup u skoro svakoj situaciji. Mislim, reći nekome da je glup, to niko nema pravo nikom da kaže da je glup. To je jako teško. Znači, nema niko pravo. Glup ja mogu najinteligentniji. Evo ti prvo, ja Bog slobodan volim najviše na sebi, ali ispo glup 100 puta. Ispo si glup, znači 100 puta mi je došao da razvijem televiziju. Teodore isto. Anđelo isto. Ko ima još ovdje? Dobro, nećemo sad, pomenuo si kviz, to nije glupost, to je nivo obrazovanja. Nivo obrazovanja nije glupost.